U godini značajnog jubileja, kada udruženje Živimo zajedno obeležava 25. godišnjicu, u Golubinačkoj oazi upriličeno je celodnevno druženje posvećeno Danu planete Zemlje i osobama sa smetnjama u razvoju. Takmičenje u pravljenju strašila, farbanje ograde, sađenje cveća, reciklaža, tucanje jajima, šah, košarka, stoni tenis, likovna radionica, takmičenje u spremanju kotlića, muzičko-zabavni program, samo su deo aktivnosti koje su u životnoj i radnoj zajednici okupile preko 100 gostiju. Sve što možemo da napravimo da njima bude lep dan. I mnogi roditelji kažu da im je ovo najlepši dan u godini kad tako malo izlaze, druže se i to. Obično su takve osobe ometene u razvoju isključene totalno i samo vezane za kuću i za roditelje. I ove godine praznik je obeležen u prirodi i po lepom vremenu, što je omogućilo roditeljima da obezbede kvalitetniji i sadržajniji dan za svoju decu. Ovakva druženja, ovakva okupljanja je izuzetno potrebna svima nama, zato što se upravo na ovakvim okupljanjima vidi kako je ljubav jedina koja ima svojstvo da što se više daje, to je više primamo, odnosno ljubav što se više deli, to se umnožava. Tako da upravo na ovakvim događajima se najbolje vidi to. Oazu u Golubincima posetila su i deca iz Večanske, kao i brojne komšije, meštani, donatori i predstavnici institucija koje podržavaju razvoj samostalnosti u životu i radu osoba sa invaliditetom u prirodnoj zajednici. Zaista im dajemo, ajde da kažem, vetar u leđa i dajemo im podršku za ovakve događaje, jer ovo druženje njima jako puno znači, naročito ovde na selu gde smo danas sadili zajedno i cveće, evo kuva se i gulaš, tu je bio i pikado i košarka, fudbal, tako da njima zbog te motorike i svega toga i izlazak sam u prirodu jako puno znači. U okviru obeležavanja 25 godina postojanja udruženja Živimo zajedno, u narednom periodu u Staroj Pazovi biće izvedena i inkluzivna opera Časovničar, čiji su solisti osobe sa različitim vrstama invaliditeta, dok su članovi hora korisnici udruženja Živimo zajedno osobe sa intelektualnim smetnjama u razvoju.